Pomaže Bog, dobri ljudi, 17.48, spoljna temperatura 29 stepeni, 2024. godina, 30. jul. Krenuo sam, ja se izvinjam, uključio se. Uključila su se sva četiri žmigavca. Krećem do Univer Eksperta da uzmem jaja i banane. Evo, počinjemo sa reklamom udruženja. Nema držač. Pa moram sad da se mučim da držim telefon i da... Moram polako nazad. To je to. Dobro što se kapije samo otvara. Društvenim mrežama i na internetu pacijente koji kažu da mi osobe sa invaliditetom treba da sedimo kući, da nigde ne izlazimo, da ne smaramo ljude, da smo beskorisni. Korisni smo i tekako. I mogu vam reći da poznajem mnogo osoba sa invaliditetom koje su korisnije nego neke zdrave osobe. I danas sam na YouTube-u prvi put od kako imam udruženje za 14 godina pročitao komentar opet nekih ljudi koji nemaju zdravog razuma. Opet ista ljudi, neverovatna priča. Da ti osobe se u invaliditetu smara. Sad ovaj deo da vidimo da li ćemo imati sreće. Ovo je ovde parkiran danima na istom mestu, možda je i ukraden auto. Ali sam zapamtio da se može proći pored njega. A evo kako se mi osobe sa invaliditetom, kako možemo da se obradujemo. Prosto smo srećni kada vidimo da nema parkiranih automobila. Ili kad ima parkiranih, ali ovako da može da se prođe po licima ili skuterom. E sad,
ispred ovog kombije vozila isto uvijek bilo knap. Nadam se da će sad moći da se prođe. E sad, da nastavim ti što kažu da mi osobe s invaliditetom smaramo i da ja smaram vozače gradskih saobraćaja. Prvo, nisam ja kriv što se platforme u autobusima ne održavaju, ali jedno za svakda neka shvate svi ti na društvenim mrežama da je vozač u obavezi da pomogne i osobama s invaliditetom i kad vidi ljude koji žele ljudi sa bebikovicama, bebama. Zvao me druga, pa sam morao da se javim. Evo, na primer, ja sad sam mogao da sačekam autobus i da me preveze do Brda, ali da su kratke destinacije, eto, da zadovoljim te namerne ljude, kad su kratke destinacije, ne želim da smaram vozače. U suštini, i meni se ljudi ne mili da ja moram nekoga da volim, da mašem sa cigerom. I u većini slučajeva se desilo i hvala građanima koji su mi do sada pomagali, vide da vozač hoće da pobegne i onda mu sugerišu: gospodine, mi ćemo da pomognemo, glupo je da ostavimo čoveka na plus 30 ili 35 na autobuskoj stanici. Više puta mi se desilo da moram da čekam autobus po sat vremena samo zato što ili naletim na neispravne platforme ili jednostavno vozače me zanima da pomoći. Čujem kada neko stavi komentar: jadni vozači, svako ko radi svoj posao nije jadan, on je zdrav, prav, prolazi medicinske preglede i svi vozači, pogotovo javni prevozni sredstava, moraju da budu jaki, zdravi, psihički, fizički, inače ne bi dobili dozvolu da mogu da voze autobus ili kamion. Tako da niko nije jadan ko radi svoj posao. I ja sam kao osoba s invaliditetom radio kao profesor i kao bibliotekar, pa nisam volao da mi bilo ko kaže da sam jadan. Tako da i vozači kad bi čuli da neko za njih priča da su jadni, 100% bi se naljutio. Tako da, ali ljudi, ja na TikToku imam preko 2500 pratioca, na YouTube-u 500, na Facebooku nekoliko hiljada, tako da je normalno da možete naletiti na 4-5 nenormalnih komentara.